Izbor na funkciju predsednika Skupštine opštine Knjaževac za mene je pre svega jedna velika čast, ali i velika odgovornost. Radit ćemo časno i pošteno i u interesu građana opštine Knjaževac. Ja sam od 2016. bio na mestu pomoćnika predsednika opštine, tako da sam upoznat sa radom opštinske uprave i sa radom predsedništva, a i sa problemima koje muče građane opštine Knjaževac. Trudit ćemo se da u narednom periodu radimo na boljitku, na boljem životu u Knjaževcu, kako sutra imamo zakazanu sednicu po hitnom postupku, birat ćemo izvršnu vlast, predsednika opštine, zamenika predsednika opštine i većnike, i tu će predsednik izneti naš plan za četvorogodišnji mandat koji su nam građani poverili. Nadamo se da ćemo doći do toga da se u Knjaževcu mnogo bolje živi od svog rada.